Dragi naš Bog, od prvog trenutka na našoj klasi se nije postavljalo pitanje da li si ti onaj pravi, da li si ti onaj predodređen. Bilo je samo pitanje koliko daleko i visoko ćeš da putuješ. Svedoci smo da si svojim talentom, brzinom, oštrinom, svojim karakterom, istinom koju si nosio u sebi, dodirnuo sama nebesa. Da si svojim prisustvom, bilo na sceni, bilo u gledalištu, bilo u kafani, činio taj prostor ozbiljnim, dubljim, smislenim, luđim, privilegovanim. I znali smo i očekivali sve to nekako od tebe. Ali nismo nikad ni sanjali da će biti ovako kratko, druže naš. Kad se osvrnemo šta si nam sve ostavio iza sebe, šta si nam ostavio amanet, pomisli čovek, pa to je previše, nesagledivo je, nemerljivo je, nenadoknadivo je. Ali kad pomislimo koliko još večeri, koliko suza, tišine, zagrljaja, doživljaja, ćutanja nas lišavaš svojim odsustvom, imamo pravo da kažemo nije fair, prerano je, nepravedno, prebolno, svakako prebrzo, druže moj. Pokazao si nam kako se izgara za istinu, kako se uvek ide do kraja u svemu što nazivaš svojim, kako se prezire laž i falšton, kako stvari treba nazivati pravim imenima bez obzira kako zvuči. Pokazao si nam kako se može biti čuvar tradicije, a opet gladan za novim, modernim, drugačijim. Pokazao si nam kako se može biti direktan i oštar, a tanan, pošten, nepotkupljiv, autoritativan, ciničan, a blag, jednom rečju, svoj. Još svašta bi imali da ti kažemo, ali upozorava nas tvoja mera dobrog ukusa. Tako da, kao što vidiš, dobro se držim, druže moj, iako ti bi sad sigurno onako tako bi skupio one tvoje oči i rekao mi možeš ti to bolje, Nale, ali ja se neću uvrediti kao obično, nego ću ti reći putuj u Vojvodo naš i sa anđelima budi. Putuj s mirom klasiću naš, ti si svoje snove sanjao poput deteta iz one omiljene ti Jesenjinove pesme o ljubavi, uzavrelih osjećanjima i poljima slobode. I znaš, Gogi, možda je svet još uvek čaroban i lep, ali pesma u nama nikad više neće biti ista. Vole te tvoji Boki, Nel, Kuki, Griki, Kalja, Serge, Vojn i Navar. 8. februar, oko 2. Šta ti u mislima? Ko se sve bori? Koga miriš? Prizivaš?
oštrice bola, otupljuješ bol. Bolom. Stari moj, sve mi nedostaje. Sve mi nedostaje. Neka nostalgija naših budućih čutanja. Dobri moji, u koje nebo da gledam? S kim da delim? Kome da kažem? Sam si. Sam sam. Kume moj.